Znači, tata je bio zahtevan i strog. Kad kaže Zoran, Ćale, ajde da složimo sad taj džemper, tu majicu, nije važno. Kaže, ne valja. Ponovo je. Moj brat živi u Beču sa familijom. Karijera mu funkcioniše odavde, ali oni žive tamo. Mi, kako smo odrastali, mi smo samog detinjstva jako slični bili. I onda posle nas je valjda život odveo na razne strane. To je jedini period života, da kažem, kad sam ja bio onako malo više tužan, da ne kažem nesrećan. Na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović, sredom u 22 na Blic televiziji.